za one koji žele da pomažu, da pomognu osobama sa invaliditetom u svakodnevnom životu, da li ja kao otac imam sina koji prolazi kroz to ili prijatelj, imam prijatelja ili šta god, želim da mu pomognem. Koje praktične savete biste im dali da stvaraju pozitivnu promenu kroz njih? Zato što ja vidim to svaki dan, vidim roditelje, vidim te prijatelje, vidim da je uvek nekako je kroz sram i to sve i ne bi trebalo tako da bude. Ovako, s obzirom da ja imam cerebralnu paralizu, a radim u ovom udruženju, odnosno aktivista sam u ovom udruženju koja ima multiple skleroza, koja je sasvim drugačija dijagnoza u odnosu na... A takođe sam upoznata i sa mnogim drugim dijagnozama koje su specifične svaka za sebe. Ono što je bitno da svi mi, bez obzira kako god da se dijagnozom suočavamo, moramo da budemo spremni da tražimo pomoć, da prihvatimo tu dijagnozu. Znači, to podrazumeva možda jače podrške od strane psihologa i tima ljudi koji će možda sa celom porodicom raditi da bi se dijagnoza prihvatila. To je najbitnija stvar. A posle toga kreće prihvatanje terapija koje se nude i da počinjanje sa tim terapijama odmah. U svakom slučaju, kod svake dijagnoze nema potrebe da čekanjem i dvoumljenjem i nekim odlaganjem. Jer svaki dan nosi novi poremećaj. Kod cerebralne paralize konkretno u najranijem stadijumu razvoja deteta najlakše je postići napredak. Mislim, ostaju posljedice, ali možda na sve minimalnim zonama. Jer ako počnete odmah da radite kod bebe koje ste uočili da nema pravilno držanje glava, pa možda mogu da bude neki početnički simptom da pojave cerebralne paralize, a možda i ne mora, ako ga mi predupredimo, da kažem. Zato malo više ljudi treba da budu malo više otvoreni prema svim tim izazovima i da vide da današnje vreme nosi mali milion bolesti, dijagnoza, različiti, možda će ih biti sve više. Ako mi ne budemo spremni da ih prihvatimo i da se što pre suočavamo sa njima, onda ne možemo da napredujemo. A sve ove dodatne vežbe koje i neke načine unapređenja, funkcionisanja su dodatak koji jednostavno mi sami možemo da pravimo prioritete. Da. Ali nekome će biti prioritetnije da se obrazuje, a nekome će da postigne fizičku pokretljivost. A i moj savjet je da ipak u tim prioritetima vode računa da jedno i drugo su itekako važno. Znači, da svi segmenti treba da budu dostupni. Da nikako, iako nam je možda prioritet ovo jedno, to je nama jednostavno osjećamo nama kao porodici, kao osobi, nam je to najvažnije prioritet i izabrali smo ga, a nikako da ne zanemarimo ove ostale elemente. Jer jednostavno mi smo kompletno biće koje kompletno funkcioniše. Vidimo, mnogo tom. Ne, u vašem slučaju, Dejane. Isto, Cveta je dobro rekla, znači, poenta je prihvatiti dijagnozu, znači, to je na prvom mestu, a znači, jednostavno,
i uključiti se, znači, da kažem, udruženja, znači, konkretno ovde naše teritorije, ali po celoj Srbiji, vezano pričam sad opet sa tačke moje dijagnoze multiple skleroze. Znači, po meni, sva udruženja koje postoje u cilju, znači, da svi ti oboleli, da im na neki način olakšaju, da kažem, na neki način život, da im daju prave informacije, konkretno savete, jednostavno, poenta je samo na pravi način prihvatiti dijagnozu i normalno živjeti sa tim, znači jednostavno nije lako, apsolutno normalno, sve osobe s invaliditetom, našto kod nas, da kažem, nažalost, dosta tih, i pričali smo malo pre u sklopu ovog razgovora, na dosta se problema nailazi, ali kažem, opet jednostavno, živjeti sa tim i ima, kažem, udruženje, znači udruženjima i ti koji daju podršku po pitanju, rekao sam, znači, savjetovališta, razne tu tribine, druženja, to bi, da kažem, neki način, voditi zdrav život normalno, uz te terapije koje su, da kažem, sad zastupljene, normalno, znači, od velikog interesa, znači, za obole multiple skleroze, znači, da redovno vežbaju i, znači, malo da se isto da se povede računa kroz ishranu i, znači, može da kvalitetno se živi. I za tebe šta bi ti dala kao, mislim ti si na kraju isto terapeut, tvoja perspektiva je drugačija, oni od tebe uče kako da idu dalje, ali ti u ovom slučaju ti si terapeut jedno, a drugo ti imaš isto iskustvo direktno sa drugim osobama, da li porodično, da li sa prijateljima, kao koje je upravo to pitanje, kao koje praktične savete bi dali drugoj osobi koja sad sluša šta da radi u takvoj situaciji gde se nalazi. Zato što vidi, meni se isto dešavalo, ja se sećam, ja sam još bio u Meksiku i išao sam u školu i bio je jedan, to su bila braća i mislim da su bili isto godište, možda su bili blizanci, nisam siguran, a jedan od njih imao cerebralnu paralizu. Celo odeljenje je njega obožavalo. Svi su kao, ajmo da se igramo, igrali su fudbal i oni su putovali, išli su na žurke i normalno. I ja sad analiziram, gledam kroz, mislim, kad sam to doživio, ja sam bio njegov prijatelj i ja se sećam i kažem sada kao, wow, to je najzdravije ponašanje koje možeš ikad uradiš za takvu osobu. Taj dečko i putuje i gleda i obožava fudbal, živi običan život, to je to, znaš, nema to što puno da se razmisli, ali neki ljudi ne znaju kako da se ponašaju, hvala Bogu ja sam imao dobro iskustvo, ja sam to doživio, vidim da ne samo kao moje odeljenje, nego različite odeljenje iz različitih razreda su to prihvatili kao zdravo za gotovo i oni kao normalno, i zezali se, znaš, kao momci se zezaju na isti način, na isti nivo. Nema tu kao kategorije, sve je jednostavno i ja sam hteo baš tebe, koji savjet bi ti dala za one koji sad prolaze ili prolaze kroz nešto tako slično? Ja ću da ispričam nešto. Dobro. Ti znaš da imam 2 braka iza sebe. I u momentu stvaranja jedne nove ljubavi, jednog novog koraka, vrlo delikatnog u kome si ti učestvovao, ja sam se srela sa ćerkom iz prvog braka, znači mog sadašnjeg muža. Ona je tada bila mala devojčica od, pa ne mogu baš tačno da procenim, ali mislim da je imala nekih 8 godina, čini mi se 8-9 godina, tako. I desila se scena, znači ona je rođena sa mišićnom distrofijom i nas dve smo se našle u jednom momentu gde je ona polako, sam ja ulazila u život njenog tate, u stvari nije čak ni to planirano, bio jedan put gde smo se upoznavali svi
I zadesilo se da smo se našli u jednom wellness sportskom centru, gde se sve sa vodom. Klaudio je otišao da se spušta na neki tobogan. Ona je meni rekla, jao, hoću da se spuštam sa onim ogromnim sunđerima okruglim, kao donac, kako se to već zove u Srbiji. I kao, ajde idemo one da se... krofne, mislim, Krofne, da, se spušta. Ja kažem, dobro, Aurora, ajde idem sa tobom, popeli se mi, penji se. Meni se već vrti u glavi, ja gledam na sve strane da li će doći Klaudio. Znači, to je bilo moje prvo susretanje. Znači, sad ti mene pitaš šta bi ja savjetovala tako nekoj ličnosti. Znači, ja sam se tada borila sama sa sobom. Prolazila sam kroz jedan period gde sam pokušavala emotivno da sredim svoj lični, da kažem, krah, odnosno razvod. I osjećala sam se loše u tom periodu i psihički. I penjem se sa jednom malom devojčicom, mnogo slatkom, ali ona vrlo specifično hoda. Ne može mnogo ni sa rukama da se bori i mene tera da se penjem u stepenice. I mi se sad penjamo, meni se vrti u glavi, ona je sa osmehom odavde do ovde, hi, ha, idemo da se spuštamo. Ja se razmišljam kako ću ja da se spustim, koje je crno spuštanje, znači, što ja ne smem, gde još, a ona je onako mala, sitna, tanka, ja se razmišljam, bože, znači meni je prošlo milion stvari kroz glavu, a ako ja sednem, pa ja nju pritisnem, pa ja sam zamislila milion scena i mi sad stojimo gore i ja sad čekam negde da ugledam Klaudija od ozgo, da li se pojavi, da mu kažem, penji se, molim te, znači njega nema. I ona ovako mene gleda, izanalizira i kaže, ovako stavi rukice i gleda me i kaže, jeli Jelena, ti tako velika, ništa ti ne fali, imaš strah da se spustiš, a vidi ja sva, još je uzela neki termin, da li kljakavo, šta, ne mogu da se setim i ja nemam uopšte strah da se spustim. Znači, ona je meni tada dala životnu lekciju, znači udarila mi je 2 šamara, znači rečima paf, ja sam rekla, Aurora, daj tu krofnu, sedaj napred, spuštamo se. Znači, razbiti iluzije, odnosno kreiranja negativnih situacija, nego prihvatiti sve to kao jednu kreaciju, dati sve od sebe, uživati u tom momentu sa takvom osobom, jer to ne znači da, i ona je to meni objasnila, ja ne vidim da meni nešto fali, ja vidim da vi vidite da vama nešto fali pošto me gledate tako. Znači, ta osoba je trenutno, Aurora je inače ima sad 24 godine, 24, snima, učestvuje u snimanju filmova, putuje, radi, živi u Španiji, trenutno se bori za ostvarivanje, odnosno dobila je vozačku dozvolu, ali se bori za svoja kola da se naprave. Neka donacija da bi ona je organizovala donaciju da bi dobila svoja kola. To je jedan veliki borac. To je jedno prelepo stvorenje, mnogo pametno i ima svojih strahova, naravno, kao i svaki čovek, ali je veliki borac i mislim da isto tako mi treba da tu pristupimo, da budemo isto, da se ubacimo kao veliki borac, ali da gledamo na to sve mnogo opuštenije i da kreiramo zajedno. Mi moramo tu osobu prvo da pitamo, kako mogu ja sad da ti pomognem? Znači, šta ti ne možeš, pa da ja tu moram da uletim, kao neke osnovne, ne znam, ako si u kolicima, pa vozi kolica. Mislim, neke od tih praktičnih stvari do nekih malo kompleksnih stvari. Ako ja znam da
malo preuredim taj stan. Tu ima jedna velika oblast, radna terapija, ima taj arhitektonski deo gde može mnogo licima da se pomogne u svakodnevnom življenju, u apartmanu, odnosno u stanu da se pomogne. Znači ima tu jedna velika oblast. Znači, ja bi prvo u osnovnom radu rekla, gledate ih normalno i pitajte ih. Znači, to je jedna saradnja kao i sa svim ostalim ljudima, samo što, kako ne znamo dovoljno, otvoreno recite, ne znam. Znači, kako ja tu da pristupim i ono u čemu znate da ste dobri, primenite da olakšate ili usavršite i napravite nešto novo. Znači, to isto je, ali definitivno dati, što kažu, ono zrnce peska da se to unapredi. Ja mislim, mali zrnce peske, kao što smo odradili vežbe. Znači, to je mali projekat, to je minimalna stvar, ali meni je veliko zadovoljstvo da vidim osmeh, da vidim pokrenutu motivaciju. Znači, svaka osoba to može da uradi i kada se to skupi na gomili, onda je to veliki projekat. Ja mislim da ovo je fantastično, mislim, stvarno, slažem se s tobom, razumeš, to se apsolutno slažem i kažeš da na kraju krajeva bitno je prvo pitati osobu gde možemo da pomognemo i kad osoba nam odgovori, to je već pomoć, a ne ono što mi teramo, kao ne, ja ću da ti pomogu kako pusti me, da ja hoću, ja to sam. Da se samo nadovežem par reči za prvo, znači velika je stvar, znači prvenstveno porodica da prihvati osobu s invaliditetom, a zatim društvo, i na nijedan način ne treba prilaziti osobe sa sažaljenjem. Znači, nego jednostavno prići, kad vidite da ima neki problem, pitati na koji način mogu da vam pomogu. Znači, ne sa nekim žaljenjem, jer to stvarno, da kažem, to je samo osobe s invaliditetom, znači već odbojno, mislim. Da. Pa evo vidite, ja ću biti iskren, mi kad smo se upoznali, ja sam vam je rekao, znaš šta, ja ne znam ništa, znaš kao, ne znam ni šta je multipla skleroza, ne znam, mislim, cerebralna paraliza, imam iskustvo, ali kao ne znam, nisam ja učio, i rekao sam, ajde, sad ću da malo uradim taj domaći, da malo učim o čemu se radi, ne? I rekao sam, uradit ćemo ovaj program, ja ću dalje učiti kroz ovo što sad mi pitamo, ali to je prvi korak, to prihvatanje, ne znaš, dobro, sad ćemo ići.